Eto. E, gdje si kopio, genetska moja. Ovaj, samo sam... Sjeći se. Ovo, Bruxelles, paš. Ovo ćete pitat za... Čekaj, samo malo. Ma daj me, nemoj. Joj, Alga Seru, reci sinama, čekaj. Ajde. Jesi dobro, tata? Ti? Dobro, ali bit ću još bolje. Htio sam te pitati jel imaš za posuditi 50 kuna za danas? Nemam. Daj, čekaj, šta nemam? Daj mi, jel možemo pričati normalno? Ovaj, trebao bi stvarno idem s dečkima večeras. Opet s dečkima. Pa jesi ti dao jučer 200 kuna? No, kad je to bilo? Kad je bilo? Jučer je bilo. Pa da, jedna, druga, treća, Duda, pa mislim... Šta Duda? Šta pijete vi? Šta pijete? Pa to je jedna runda, ti si mi u biti dao koja za jednu runda? Koliko je Sokić, koliko je CDVita u... Da, kibla, pitao bi te ja. Naručim kiblu Jackija i još 5 koli. Ti ja dam kiblu Jackija, kakva kibla Jackija? Šta je tebi? Jer sam rekao prije 25. nema alkohola, samo seks. Sram te može biti, jer smo se dogovorili to već. Znao, reputat... I šta ti častiš? Pa ima ih tamo koliko hoćeš bogati. Šta si ti našao se častiti kiblu? Jučer je bio red na meni, ali danas bar da imam za ovako, za žvake i... Kakve žvake? I šta, opet su dečki samo, jel? Dečki, pa muško, druženje je onako... Dobro, sine, ajmo mi nešto sad ozbiljno porazgovarati. Znaš, ne može ovo više ovako. Prvo trošiš milijone na dečke, ovo ono, gdje su cure? Gdje su? Znači, prije se izlazilo lijepo, znaš, parovi, ovo ono, ako ima 5 dečki, ima i 5 cura ili 7 i ovo. Šta vi, kauboj, glumite sami ili hoćete? Polako, doći će cura. Ko će doći? Kad? Ne znam, a kad? Pa ili imaš curu? Pa nemam curu, ali pojavi se tu i tamo ta Zdenka svoja. Čuj, pojavi se, šta, u kinu? Gdje su žive žene? Gdje se... Kažem, ta Zdenka, ona ti nije moj tip. Koja Zdenka? Ona je malo mrcina, velika ona. Ona što u mesnici radi? Da. Šta će ti ona? Pa neće meni ništa, nego pitaš ili ima ženski. Pa šta Zdenka radi uz 4 banke, prodavačica u mesnici s vama? Daj, sine, moraš se malo, daj se uozbilj.